Tokom oktobra se u dva puna autobusa đaka koji pohađaju osnovne škole Ivan Goran Kovačić, Jovan Mikić i Hunja Dijanoš otputovali na edukativni izlet u Muzej afričke kulture u Beogradu, gde su u okviru tekstilne radionice, radionice maski i valjarske radionice učili o afričkoj kulturi. Radove sa ovih radionica izložili su danas u svečanoj sali osnovne škole Ivan Goran Kovačić. Njihovi utisci sa ovog izleta su pozitivni. Nagyon szép és nagyon érdekes, mennyire annyira más, mint a mi kultúránk, és olyan érdekes volt így betekinteni ebbe a más milyen kultúrába, mint a miénk. Na úgy szinte, de Afrika jelen, de Afrika jelen nem prédeo, i jako mi se sviđa, njihovi običaji i to sve. Bilo nam je mnogo lepo, radili smo svašta u igraonicama. Nastavnice likovne kulture osnovne škole Ivan Goran Kovačić organizovale su dva izleta u Muzej afričke kulture sa ciljem da školarcima pokažu da učenje ne mora da se odvija samo unutar učionica. Nastavnica geografije Andreja Štraka i ja smo organizovale jedan edukativni izlet kako bi deca shvatila da se učenje može dešavati na drugim mestima, ne samo u školi. Gosti učenika osnovne škole Ivan Goran Kovačić danas su bili kustosi Muzeja afričke kulture iz Beograda i učenici osnovnih škola Jovan Mikić i Hunja Dijanoš, koji su zajedno ocenjivali performans svojih drugara iz škole domaćina. Naime, učenički parlament je osmislio igru na temu Afrike, pa su đaci od 5. do 8. razreda danas prezentovali svoje performanse na zadatu temu, a žiri je nagradio najbolje.